Pošto je Biblije u psalmu 72, tamo smo stali pre dve nedelje. To je stvarno moment izdanju za Zoleku da ih čuvaš, Bože, da rastu tebi, da dugosiriš pute, Bože, njihovi. Moment ovo večer kako otvaramo tvoju reč, Bože, služi nam sveže, Bože, moment da razumemo šta je tu napisano, Bože, moment te pošalji tvoj duh, Bože, stvarno radi. Bože, radi tvoje delo u nama. Bože, hvala ti što tvoja reč nikad se ne vrati tebi prazno, Bože, uvek uradiš nešto, Bože, menjaš, zgovoriš nam. I to te molim danas, govori nam, molim ti tvoje ime. Amen. U naslovu kaže o Salomonu. Ovaj psalam je molitva, inače molitva za kralja. Salomon je kralj, jel'a? I jako zanimljivo, ne vidimo ko je pisac na početku, obično nam piše jel'a ko je pisac, ima psalmi koji ne pišu ko je pisac. Međutim, na kraju psalma, ako hoćeš pogled 20. stih, kaže: završiše se molitve Davida, sine Jesejeva. Znači, znamo da je autor ovog psalma isto David, kao i mnogi drugi psalama. I ovo je o Solomonu. Na kraju psalma vidimo da je molitva Davidova. Znači, govori o svom sinu, njegov sin je Solomon, jel'a? Ali se moli za njega. Ovo je ona molitva, na neki način, naš, moli se, vapi Bogu za Solomona, naš, da bude dobar kralj, ali isto tako vidjet ćemo da su stvari gde David govori proročki o svom sinu, i uglavnom govori o Solomonovoj službi, ili o tome kako je Solomon kralj. Tako da, ajde krenemo. Kaže ovako: Bože, daj caru sud svoj i pravdu svoju srcu carevu. I onda, od drugog stiha pa kroz do 19. stiha, znači šta, kako, znaš, da bude super i tako dalje. Znači, moli se David da Bog da kralju sud svoj i pravdu svoju srcu carevu. Znači, mišljam koliko je važno za jednog kralja da vlada pravedno, koliko je važno za jednog kralja da može da sudi. Jako zanimljivo da je Solomon isto ovo tražio od Boga. Ako sediš kada čitamo, kada smo proučavali kraljeve, vidjeli smo da Solomon, Bog mu rekao, traži šta god hoćeš od mene. Bog mu je dao bukvalno listu jednu i rekao, napiši šta god hoćeš i daću ti. I Solomon je rekao, Bože, daj mi mudrost da mogu da sudim, da mogu da vodim ovaj narod. Kralj treba da zna da sudi, da odlučuje šta je dobro, šta nije dobro, da vodi narod. I zanimljivo, Bog mu je dao mudrost, takvu mudrost, kaže Biblija, da niko pre njega nije imao. Znači, nijedan istočnjački mudrac, niko na svetu posle njega neće biti toliko mudar kao što je on. Govorimo o ljudski čovek, nevjerovatna osoba, Solomon. I vidimo tu na početku, David se moli to za njega. Znači, ne znam koliko pre je David ovu molitvu izrekao. Ja pretpostavljam, neki pretpostavljaju da je ovo bilo rečeno kada je Solomon, znači, seo na presto, kada je dobio presto, da nakon ovoga je David ovo izrekao kao neki blagoslov, kao molitvu javno, ne znam. Ali očigledno da je Solomon kralj. Znači, očigledno da je David, evo, znači, tu je i predao je da službu svom sinu, da bude kralj. David je bio zanimljiv kralj, jel'a, bilo je svega i svačega. Solomon je posebno isto zanimljiv kralj, ali prvo što vidimo, David kaže da ima mudrost. Znaš, da ima mudrost, da može da odlučuje, da može da sudi. Znaš, po pravdi, da ima pravdu u srcu, da pravedno služi, da pravedno sudi narodu. Jel'a, dobra molitva za kralja. Dobar moment za bilo kog predsjednika, za bilo kog političara, da može pravedno da sudi, da može da ima pravdu u srcu i da po tome može da, znaš, taj narod koji je tamo, da ne pati, nego da bude blagosloven. Sada kaže drugi stih: on će suditi narodu svojemu po pravdi i nevoljnicima tvojim po pravici. Nevoljnici, znači one koje su u potrebi. Znači, ovo je neki način proročka reč koju David govori, kao Solomon će pravedno služi. Znači, sudit će pravedno,
onima koji su u problemu, pomoći će im. Jeste, znači, bio je pravedan kralj. Kada je treći stih, rodit će narodu gore mirom i humovi pravdom. On će suditi nevoljnima u narodu, pomoći će sinovima ništega i nasilnika će oboriti. Bojat će se, ovo je znači nasilnik, bojat će se tebe dok je sunca i meseca od kolena do kolena. Tu se govori o ljudima koji su nepravedni. Znači, govori se o Solomonovom carstvu, ako možemo tako da kažemo, o njegovoj vladavini, da će biti u pravednosti, da će zemlja da rodi pravednost. One koji su nepravedni će se bojati Boga, jer imaju kralja koji je pobožan i ne mogu da prave nepravdu, pošto će biti kažnjeni. Znači, govorimo o carstvu Izraela, koje je stvarno imao nevratan prosperitet za vreme Solomona. Znači, čak za vreme Davida nije bio toliki prosperitet kao za vreme Solomona, njegovog sina. Nepravda kažnjena, pravda blagoslovljena, zemlja je bila puna mirom, kao što ovde govori ovaj stih. Oni koji činili nepravdu su se bojali, znaš, bar tako danas. Da kad činiš nepravdu, znaš da si gotov, da ne možeš da pobegneš. Međutim, danas je drugačije, vla. Uvijek ima način da se izbegne, da se potplati, da... Pošto, znaš, nije pobožna osoba koja ti sudi. Pod Solomonom, znaš, kako je bila? Ne znam, ali ovo što David govori je proročki i molitva je i govori o svom sinu, jel da? Kaže, sići će, to je šesti stih, kao kiša na pokošenu livadu, kao kaplje koje kvase zemlju, procvetaće u dane njegove pravednik i svuda mir dokle teče meseca. Znači, ponovo simbolički se govori o blagoslovu dobrog kralja. Znaš, kad budeš ti vladao, zemlja će da procveta, naš zemlja će da bude mokra od naš kiše i od rose i simbolično govori o prosperitetu koji će da bude, jel da, za vreme Solomona. Simbolički, molitva, proročki. Da li je bilo tako? Ne možda kažeš da nije. Naš, bilo je tako. Prosperitet je bio, naš, bio je mir. Za vreme Solomona nije bilo rata. Za vreme Davida je bilo rata. Posle Solomona, vidjet ćemo, ako sveći kad sam proučavali, carstvo se raspalo na dve strane. Znači, katastrofa je bila zbog, jel, Solomona, ali za vreme njegove vladavine bilo je prosperitet, bilo je super. Poenta ovih stihova je, jeste kako se David molio, tako je bilo. Čitamo dalje, osmi stih, kaže, vladaće od mora do mora, od reke do krajeva zemaljskih. Ovde se već govori o, na neki način, veličini njegovog carstva. Za vreme Solomona, Izrael je bio na vrhuncu, najviše teritorije koje je pripadala Izrael ikada u istoriji je bilo za vreme Solomona. Znači, bukvalno, od Sredozemnog mora pa do Jordana, pa skroz do reke Eufrata, ti delovi su pripadali Izraelu. Inače, za vreme Solomona, ako sad kad sam proučavali, Izrael je bio jedno svetsko carstvo, svetska sila. Kao što možemo da kažemo da je Rimsko carstvo bilo, kao što možemo da kažemo da je Babilon bio, ne toliko veliko, ali stvarno za vreme Solomona, to je, ljudi su dolazili da se dive šta se dešava u Izraelu. Šta je, ko je taj Solomon, jel da? Uglavnom, kaže, jel da, vladavina njegova će biti od mora do mora, od reka, razumeš, do kraja zemaljskih. Kaže, pred njim će popadati divljaci, znači govori s ljudima koji su bukvalno pola divljaci, jel da, necivilizovani ljudi koji žive tamo negde, znaš, daleko od civilizacije, kaže, i neprijatelji njegovi prah će lizati, znači bit će poniženi. Deseti, kaže, carevi Taršiški, to se nalazi negde u Španiji, znači carevi koji su daleko, i ostrvljeni, to su ti ostrva na Sredozemnom moru, kaže, doneće darove. Carevi arapski i sapski, to je znači Sudan, daće danak, plaćaće Solomonu.
Ramišljam, otko je David ovo mogu da vidi? Ova molitva prorokuje, i stvarno je bilo tako, Solomonu su donosili, razumeš, taksu, placili su mu drugi narod, razumeš. Znaš, ako sećaš, došla je carica Sapska, donala mu je, razumeš, nevjerojatno puno zlata i došla da vidi njegovu mudrost, došla da ga istestira kako je ta mudrost. Mislim, i ovde David govori proročki o tim stvarima, znači o prosperitetu, drugim narodima koji će da mu se poklone, tako je bilo. Kaže, klanjat će mu se svi carevi, svi narodi bit će mu pokorni, jer će izbaviti ubogoga koji cvili, onaj koji u potrebi, koji cvili, i nevoljnoga koji nema pomoćnika. Znači, bit će kralj koji pomaže osobi koja je u potrebi. Ko razlika između ovog kralja, između mnogih drugih kraljeva, la, koji još i gurno razumeš, onoga u rupu umesto mu pomognu. Ovo će da pomaže, kaže onome kome je u potrebi, kaže, jer će izbaviti ubogoga, bit će milostiv ništemu, daće milost onome koje je uništen. Kaže, i onaj koji je ubog, koji je siromašan, i duše će jadnima spasiti. Od prevare i nasilja iskupit će duše njihove, i skupa će biti krv njihova pred očima njegovim. Znači, ako se nešto desi nepravedno tim ljudima koji su u potrebi, ovaj kralj će to znati. Govorimo o Solomonu ovde, o čoveku. Znači, bit će osoba koja je upletena u život svakodnevnog čoveka, znači, čuvat će, razumeš, ljudi, bit će dobar kralj. Koja je molitva za kralja? Koja je dobra molitva za kralja? Kaže, oni će dobro živeti i doneće mu zlato iz Arabije, i svakda će se moliti za njega i svaki će ga dan blagosiljati. Zašto? Što je dobar kralj? Dobar kralj, ljudi hoće da mu donese mu poklone, naš, molite za njega da dugo živi zbog toga što nam je dobro pod njegovom vladavinom. Loš kralj, naš, ne, da mu, naš, donese mu poklone, ali pokloni su cijanid, naš, hoće da ga ubiju. Ovom će da donesu blagoslov zato što je dobar kralj. Ljudi koji su okolo. Dalje kaže 16. stih, prosperitet, znači, u narodu, ponovo kaže, bit će pšenice na zemlji izobilja. Zašto je Boži blagoslov tamo, jel'a? Kaže, po vrhovima gorskim lelija će se klasti njeno kao libanska šuma i po gradovima cvetaće ljudi kao trava na zemlji. Znači, bit će puno pšenice, bit će zemlja će zaraditi svoje rodove, ljudima će biti isto dobro, cveteće. Kako je dobro, bar da je tako tu, jel'a? Dao Bog. Kaže, ime će njegovo biti uvek ili večno, dokle teče sunca, ime će njegovo rasti. Blagoslovit će se u njemu, svi će ga neznabošći zvati blaženim. E sad ovde, ovaj 17. stih je malo zanimljiv, zbog toga što jasno je da David govori o svom sinu koji je nasledio carstvo, jel'a, Solomona. Ali ovde se govori o tome da će njegovo ime biti večno. Znači, to je, Solomonovo ime nije večno. Kada je Bog obećao Davidu da će njegov sin da mu napravi hram, da će njegov sin da nasledi presto, jako je zanimljivo, ti stihovi govore realno o Solomonu, i onda Bog prelazi jednu ljudsku granicu i govori o tome da će sin koji izađe iz Davida, njegova vlast će biti večna, kaže da nikada neće prestati da caruje, nikada neće sići sa prestola Davidova. Jako razmišljamo šta? Jasno je da se ne govori samo o Solomonu, nego se proroči govori o Isusu. Tako da i ovde, dok David govori o svom sinu, o njegovoj dobroj vladavini, moraš da razumeš, ubacuju se neke stvari koje nemaju veze sa Solomonom. Njegova vladavina neće biti večna. Znači, čak što više, Izrael će da prestane da postoji uskoro, jel'a? Ali Isusova vladavina, osoba koja bude došla od Davida, znaš, on će da caruje večno. Njegovo carstvo će biti savršeno. Znači, ovo je, Solomon je super, ali mislim da je jedna slika Isusa, kroz ove stihove.
Isusovo carstvo u našem životu je savršeno, jel da? On zna svaku potrebu, znaš, on se brine, a sa njim, pod njim, s njim kao kraljem, možda procvetaš, znaš, osoba si koja može da živiš u Božijem carstvu, nad tobom je kralj nad kraljevima, vlada na tom i njegova vladavina je najbolja. I njegova vladavina je večna. Nikad neće, njegovo ime nikad neće nestati. Njegovo ime će večno da postoji. On će biti uvek kralj. Tako da ovde već idemo malo u večnost. Kaže, u njemu će se blagosloviti, bit će blaženi svi neznabošci. U Solomonu ne. Neki jesu bili, koji su bili blizu, koji su postali deo Izraela, ali ne svi, svi pagani. Ali u Isusu svaka osoba koja počne veru u njega, bit će blagosljena. Znači, kralj nad kraljima će se vladati njegovim životom i iskusiti još nešto što nijedna osoba na planeti zemlji, nijedan kralj ne može da ti donese. Znaš, mi smo frustrani kraljevstvom sveta. Znaš, to kraljevstva sveta ne mogu da ispune naše potrebe duhovne. Ali Isus može, samo on može. Tako da ovde, iz dobrog carovanja idemo u još nešto najbolje. Super je imati, živjeti u zemlji gde je dobro, jel da? Mislim, kako je dobro, bar da je tako tu. Ali kako je još dobro da je dobro i još da je duhovno dobro, to će biti u nebu. Kada Isus, kada budemo na prestolu, naš, kada budemo slavili večno. Jedva čekamo to vreme. Kaže, blagosloven Gospodin Bog, Bog Izraelov, koji jedini čini čudesa, je blagosloveno slavno ime njegovo uvek, slava njegova napuniće se sva zemlja. Amen, amen. Završe se molitve Davida, sina Jesejeva. Znači, ovo je kraj njegove molitve za svog sina. I razmišljam, jako zanimljivo. Super je molitva. Vidimo proročke elemente, vidimo stvari koje govore o našem kralju, nad kraljevima. I super je. Ali jako zanimljivo. Solomon je jedna jako zanimljiva ličnost u Bibliji. Jel da? Bog mu dao mudrost koja prevazilazi tvoju mudrost i bilo koga čovjeka na zemlji. Znači, nema osobe koja je mudrija od Solomona. Nema. To je Bog rekao njemu. Jel da? Kad mu rekao, Biblija govori njemu da nema mudre osobe. Opet gledamo njegov život, posmatraš njegov život i razumeš da ima dva toka. Njegov život ima jedan tok koji je Solomon kralj. I tu vidimo da se ovo obistinilo njegovom životu kao osoba koja je kralj, bio je neverovatan. Stvarno. Ali ima i drugi tok. To je njegov privatan život, ono što on jeste kući. Jel da vidimo da imao 700 žena, još plus 300 pomoćnica, to je isto inače, 1000 žena, koje su Biblija kaže odvukle njegovo srce da slavi te lažne bogove u koje su te žene verovale. Znači, vidimo s jedne strane, ovo što je tu napisano, to je tako, obistinjeno se, ova molitva je bio super kralj. I nije tamo pokleknuo. Znači, nije pao u kraljevstvo, onome što on radi za Boga, ako možemo kažemo u njegovoj službi. Njegova služba je napredovala. Gde je pao? Pao je u privatnom životu. Znači, tamo što je negde zabačeno, nešto, znači, mogu da kažemo, nije u prvim, nije nešto što svako gleda i svako vidi. Videlo se, ne kažem da je bilo skriveno, ali je rad mišljeno jako zanimljivo i možemo da učimo dosta od toga. Ti nešto radiš, jel da, tvoj život ima dva toka isto, i moj život. Imaš nešto što radiš za Boga. Imaš nešto gde živiš za njega, nešto za šta te je pomazao da budeš. Znaš, imaš darove koje koristiš i to je ono što ti jesi. To je jedan tok. Ali opet ima drugi tok. Znaš da u hrišćanstvu taj drugi tok koji se ne vidi diktira tvoj tempo života. Znaš, mislim, Solomon je razbio se drastično i zbog... Inače, Biblija kaže da Bog nije hteo da za vreme Solomona dođe do kraha sistema zbog Davida. Zato što David bio čovjek Božjem srcu. Nego je Bog rekao, nakon kada ode Solomon, onda će biti krah. I došao krah sistema, carstvo se raspao. Zašto? Bio dobar kralj, ali privatan život. Stvari koje su skrivene, ako možemo da kažemo. Stvari koje su stvari srca.
znaš, su ga uzele i pokvarile. Jel'a? Pazi. Jedna je stvar što ti radiš za Boga. Ono što svi vide. I može da bude super. Jedna je ono što ti jesi. Dobar si učenik. Ne znam, neš, učiš i kao dobar si. Sve su okej, okay, dobro je to. Radiš, vredan si na tvom radnom mestu, super si. Služiš nešto, ljudi ti vide kako služiš, razmišljaš kao super si. To je jedna stvar. Ali kući, kad te niko ne vidi, šta se onda dešava? Znaš, koliko ti imaš žena ili koliko imaš muškaraca ili koliko imaš stvari koje su skrivene, koje ne treba da budu tamo. Znaš da to diktira tempo tvog života. U hrišćanstvu nije naopačke. Ne da si kralj i onda je super, nego ono što je, znaš, tvoje zajedništvo sa Bogom. Tako da, ne znam, da sam čitao ovo razmišljanje, super je sve to. David se nije molio u ovoj molitvi za Solomona. Bože, molim te da, znaš, molim te za njegovo srce. Čuvaj njega, čuvaj ga da hoda s tom, da ti veruje, znaš, čuvaj ga. Ne, nego se za kraljevstvo. Što je to služba? Kralju, Davidu je to bitno, jel da? Bitno je nama, ali koliko je bitno srce, jel da? Pazi. Pazi kako hodaš. Pazi da, mislim, da tvoj život, ta dva toka koja postoje u našem životima, budu jedan tok. Da ono što je privatno, bude ono što je javno. Znaš, da ne bude, da ne budeš podeljen, zato što će te progutati. Ne možeš da izbegneš. Ne možemo da izbegnemo ono što je privatno sa Bogom, što niko ne vidi, bit će javno. Znaš, bit će javna sramota ili bit će javan blagoslov. Znaš, drži se Isusa. Ne znam, ja, znaš, kada razmišljam o Solomonu, neko jednom rekao zanimlju izjavu, da je Solomon najmudrija budala. Pa jeste, ne? Mislim, stvarno. I ako razmišljaš kao, čekaj, ako je bio toliko mudar, ako je bila najmudrija osoba na svetu, izuze Isusa, kako je mogla biti takva budala i da padne tako osnovnim stvarima? Zato što te stvari nemaju veze sa mudrošću, razumeš? To su stvari duhovne, stvari srca. Znaš, greh te prevari. I greh, ako je on mogao da padne, gde sam ja onda? Ja sam najbudalija budala. On je najmudrija budala. Znaš, nemoj, znaš, nek nas Bog čuva. Tako da, zanimljiv psalam. Ajmo da je 73. psalam, kaže psalam Azafov. Inače, 72. psalam je kraj druge knjige u knjizi psalama. Cijelo psalam imaju pet knjiga. Znaš, videli smo prvu knjigu, ovo je druga, i od 73. do 89. psalma je treća knjiga. I onda ćemo vidimo i četvrtu i petu. Uglavnom, samo da znaš. Znači, napredujemo polako, već sam prošao kroz dve knjige. Ja sam mislio da ćemo sada završiti psalme, ako sećate. Međutim, ne ide, ono, mislim da ćemo završiti sledeće godine. Ali, psalam Azafov, kaže, Azaf je bio jedan od ljudi koji su vodili hor, jel, vođe hora, koji je pevao pesme slavljene u šatoru sastanka za vreme Davidovog carevanja. Znači, jedan vođa slavljena, ako tako možemo da kažemo. Inače, u ovoj knjizi, u trećoj knjizi ćemo da vidimo puno, mislim, većinu ćemo da vidimo psalama koje je Azaf pisao, ali kaže ovako, znači, prvi stih, dobar je Bog Izraelu onima koji su čista srca, a noge moje umalo ne zađeše, umalo ne popuznuše stopala moja, jer se rasrdih na bezumnike videći kako bezbožnici dobro žive. Inače, ovo je dosta popularan psalam. Znači, vidimo da ovaj Azaf prvo kaže da je Bog dobar Izraelu onima koji su čista srca. Bog je dobar, jel da? Bog je dobar. To je tako. I onda prelazi na svoje srce psalmista ovaj Azaf, kaže, skoro da nisam otišao na stranu. Kad bio sam blizu, jako drastičan rečnik koristi, skoro sam skliznuo. Skoro sam otišao od Boga, bukvalno. U Izraelu je, znači, vođa slavljenja, Azaf, vodi hor, kaže, skoro sam pao. Skoro sam skliznuo, razumeš, skroz. I šta je bilo ono što je
na neki način dovelo ovog Azafada do te granice. Kaže, kada sam video, rasrdio sam se, znači razbesnio sam se na bezumnike, videći kako bezbožnici dobro žive. Jako je zanimljivo. Znači, posmatruje oko sebe i razmišlja, pazi, ovo je hrišćanin po našim terminima. Ovo je hrišćanin, ovo je hrišćanin, ovo je hrišćanin. Pazi, kroz šta prolaze? Prolaze kroz muke, prolaze kroz teške nebolje. Znači, ne cvete im ruže, nego im cveta kora, užasno im je. Pogledaj ovog, ovo je totalno nehoda s Bogom, nije hrišćanin, laže, krade, ubija, razumeš, vidjet ćemo opis tih ljudi i napreduje. Zbog toga je poludeo. Jako je zanimljivo. Nije daleko od nas, jel la? Ne znam, ali mislim da svaki hrišćan dođe do jedne granice i pitaš se, kao šta tu nevolje u ovoj slici? Kako je moguće da hrišćani prolaze kroz ove stvari, pođe ono je baš ga briga. Razumeš? I stvarno možeš da dođeš do te tačke da budeš ogorčen i da pukneš. Znaš, pukneš, ali meniš kao dosta mi je bilo ovoga, idem i ja da budem kao što je njima. I onda otkriješ da, ako nisi nikada bio tamo, otkriješ da to je najveća greša koju su radi. Ako si bio već tamo, kao ako si došao iz te okolnosti, jasno ti je da je to, znači, jedna reklama, znači, jedna slika. Nije ni tako baš kao što vidimo. Ali uglavnom, ovo je bio konflikt u Azafovom srcu. Kaže, razbesnao se i skoro da je pao zbog toga. I sad vidimo, znači, pesmu koju je napisao i opisuje svoje srce, kada je 4. stih ovako. Jer ne znaju za nevolju do same smrti. Koji je opis? I telo je njihovo jako. Pretilo, kaže, kod mene, bukvalno se kaže da im je telo jako. Ne znaju za teške, ne znaju za probleme. Do smrti. I onda pred smrt, razumeš, ih uhvati i ćao. Kao, ne mogu da verujem, a ja se njakam ovde, razumeš, Azaf. Ja se mučim ovde, razumeš, prolazim kroz, ne znam, ja sam normalan, razumeš, kao, razmišljam, već kao, šta se dešava? Ovi maj, zdravi su, sve je okej, okay. I umro odjednom i ćao. Kaže, na poslovima čovečim nema ih i ne muče se s drugim ljudima. Znači, nisu, ne idu na njivi, ne kopaju njivu, razumeš, nisu tamo gde svako radi, ne rade ništa, nisu tamo na ljudskim radovima, kaže psalmista. Mogu da mislim, prvi dve, razumeš, kao on se muči, radi, ovaj gleda, kao šta, kao danas, odeš u centar grada, u Subotici, za vreme radnog vremena, i kao gledaš, kao, radi neko u našoj državi, odmijem, to se ja uvek, znaš, čudim. Kao ideš, prođeš kao nešto usput, razumeš, kao, i sve je dobro, razumem, baš sam s nekim razgovaro nedavno. Kao, ne možda shvati jednog tipa isto, ne zna gde radi. Znači, on radi neke poslove njemu, i on mu donosi uvek neke poslove, razumeš, koji su jako skupi, i on njemu to odradi, tip je neki klinac, razumeš, ono, nije mu jasno ko je on, razumeš, ko je ovaj klinac. Znači, uvek nešto priča kao o nekim milionima, razumeš, i milijardama i ne znam šta, ne radi nigde, a razumeš kao šta je to? To je, o tome psalmista govori. Kako ne je poludo, jel'a? Ti se njakaš i ono kao, kranaš, je, gde je tu pravda, jel'a? Kao, Bože, ne vidiš? Kao, pa ja sam tvoj, a ako sam tvoj, on nije tvoj, zašto meni nisi blagoslovio, njega si blagoslovio, ili šta se tu dešava? Mislim, jako je zanimljivo. Ja razumem ovo psalmistu, mislim da ga svako razume, koji je hrišćanin. Kaže dalje, znači, od toga radi, optučeni su zbog toga što, znaš, imaju sve nerade, razumeš, nisu tamo, ono, baš i briga. Kaže, toga radi, optučeni, oko njih je oholost, ponos, jel da, kao ogrlica. Obučeni u obest ili u nasilje, kao ustajići, znači puni su ponosa i puni su nasilja. Oholi su, razumeš, ponosni su, pošto, znaš, ko nam može šta? Razumeš, mi smo zakon ovde, jel da? I šta ti? I stvarno, tako izgleda. Mogu tebi da zagorčaju život. Možda su Azafu i zagorčali život. I on razmišlja kao, pa ne mogu da verim. Ponosni imaju sve, ništa ne rade, razumeš, kao puni zla, nasilja. 7. stih, od debljine izbuljeno im je oko,
srce puno klape, ili srce mi puno želja, bukvalno. Znači, jevrejski se govori, kaže, oko im je, razumiješ, tako su debeli, razumiješ, znači, nahranjeni su. Znači, masni su, debeli su, ne treba im, znaš, da ne jedu mesec dana ne bi ne osetili, pošto imaju zalihe. Znaš, jako zanimljivo što govori. Kaže, podsmevaju se, pakosno govore o nasilju, ponosno govore. Ja skupa si govore koja će zlo da naprave. Aha, mi ćemo da sedimo onog, mi ćemo ono. Planiraju još zla, razumiješ. Jako zanimljivo. Kaže, usta svoje dižu u nebo, to je 9. stih, i zemlju prolazi jezik njihov. Znači, jezikom su svugde. Znači, jezikom su veliki. Znači, jezik im tiže do neba, njihova priča. Jezikom idu po celoj zemlji. Znači, na jeziku su brzi. Znači, govore sve i svašta. Kaže, zato, to je 10. stih, zato se onamo navraćaju neki iz naroda njegova i piju vodu iz puna izvora. Znači, ono, život im je pun, jel da? I govore, kako će razabrati Bog? Zar Višnji zna? Pa eto, ovi bezbožnici srećni na svetu umnožavaju bogatstvo. Znači, ovdje je neki način formula koju je Azaf otkrio gledajući ove ljude. Ravnično napredaju, znači, prave zlo i kažu, Bog nema pojma. Otkud će Bog da zna šta mi radimo? Znači, uopće nemaju koncept toga da Bog zna. Da nema šta Bog ne zna. Nemaju koncept ko Bog jeste, razumiješ? Žive, znači, bez njega, protiv njega, prave zlo, ono, i življavaju se, umnožavaju bogatstvo svoje, raste im, razumiješ, ono, u banci, razumiješ, imaju i ko zna šta. I to je, znači, to su oni. Ovog psalmistu, oni nerviraju. Ja mislim svakoga, ne? Ko nije ti jasno, gledaš, a mišljaš, kako je to moguće? Možda je vernik, razumiješ, pa ga Bog blagoslovi. Ne razgovaraš s tim 2 minute, ukapiraš, ne da nije vernik, nego nema veze s vezom, razumiješ. Ne zna ko Bog jeste, razumiješ. Opet ima. Ovo nema i frustriranje. Ti si frustriran. Frustriran si ne to što vidiš takve stvari u svetu. To je ono što mi kažemo da ne, pravda, jel da? To mi kažemo, ljudi, i mislim, ljudi koji nisu hrišćani, znaš, dođu nekad do ove tačke i kažu tebi, jel da, i meni, dok im pričam Bogu, kao ako Bog, ako je Bog stvarno pravedan, ili ako Bog stvarno postoji, zašto onda, i onda kažu primjer svog komši ili primjer, znaš, ovaj kriminalac, razumeš, pogledaj kako mu, jel da, zašto? Sami ste na toj tačci. Mnogi ljudi su na toj tačci koji ne veruju i razmišljaju da li na Bog postoji ili ne. Ovaj psalmista je skoro otišao od Boga, zbog ovoga. A što je razmišljao, čekaj, ko, razumeš, onda nisam ni ja razumeš hrišćanin ili šta se tu dešava. I da čitamo dalje, kaže 13. stih. Zar dakle uzalud čistim srce svoje i umivam bezazlenošću ruke svoje? Dopadam rane svaki dan i muke svako jutro. Kad bih rekao, govorit ću kao i oni, izneverio bih rod sinova tvojih, znači oni koji veruju, i tako stadoh razmišljati da bih ovo razumeo, a to beše teško u očima mojim. Znači ovde, kaže psalmista 13. stihu, sar bez veze je to što čisti moje srce. Pazi, ne kaže, zar je uzalo to što činim dobra dela? Ne kaže to. Zar je uzalo to što, ne kaže, zar je uzalo to što čisti moje srce? Mene ovo zanimlja, znaš što je psalmista kaže? Psalmista kaže, ne da Asaf ne čini loša dela, nego se brine za svoje motive. Kao i ti. Ustaneš ujutro, a misliš kao, Bože, znaš, ne da činim dobra dela, nego da moji motivi za dobra dela budu ispravni. Znaš, mogu ja činim dobro delo s lošim motivom, ne? Pomogne nekome da me vide. Pomogao sam nekome, ali moj motiv je bio da vide mene. Znači, da slava ide meni. Razumeš? Znači, psalmista kaže, za bezveze čistim svoje srce. Znači, brinem se za unutrašnje stvari. Ovi ne da se ne brinu, baš briga za spoljašnje stvari. Ja se brinem da
moje srce bude čisto. Znaš, da ne mislim prle misli, da moji motivi budu ispravni pred Bogom, pošto Bog vidi šta radim, zašto radim i za koga radim. Neverovatno, da. Zar to radim bez veze, kaže psalmista. Uzalud umivam bezazlenošću ruke svoje, budem bez zla. Ne može život da bude bez zla. Dopadam, znači, konstantno sam u ranama, razumeš, mučim se, razumeš, kaže psalmista, od rana ujutru. Kaže, kad bi rekao, govorit ću kao i oni, onda bi one koji veruju osramotio. Rekli bi kao, pazi, on veruje, mi verujemo, pazi, ovog sramota je, da ona je sramota na Božje ime. Kaže, ne mogu, razumeš, da govorim, ko ne mogu da budem ko oni. I tako se tadoh razmišljati, da bih ovo shvatio, razumeo, a to beše teško u očima mojim. Znači, nije mogu da proguta ovo. Jel, ti možda progutaš, kad posmeraš ceo svet, žurka, oni se raduju, razumeš, ti razmišljaš kao, ne mogu da verujem, znači ono, ja umirem. Ti umirem, razumeš, raspada mi se život. Sve jedino pačke, ne razumeš šta se dešava, pazi, ovo njima dobro. Teško mu beš u očima, teško i nama. Kaže, do 17. stih, dok najposle uđoh u svetinju Božju i doznah kraj njihov. Znači, tu se lomi cela priča. Kada spolja gleda na ove ljude, možda bude zavidan, ljubomoran, kao vidi kako njima, zašto meni ne, sa šta nisam hrišćanin, ne razumeš? Kaže, do jedne tačke, dok nije ušao unutra, govorimo o šatoru sastanka, dok se nije sreo sa Bogom, dok nije čuo Božji glas, dok mu Bog nije pokazao, kaže, dok nisam doznao kraj njihov, dok nisam video gde oni idu, da su na putu koji idu u propast. Sad je dobro kao, raduju se sve okej, ali kraj ovog puta na kom se nalazi je pakao. I to kad je ukapirano, da, sad mi je jasno. Jasno mi je zašto su ovakvi. Znaš, vidim, možda ne razume sve, ne vidimo sve odgovore, ali mu je jasno. Oni su na tom putu i zbog toga su takvi kakvi jesu. Jer njihov put smrt. Idu na širokom putu i kraj tog širokog puta je smrt. On je na uzanom putu i kraj uzanog puta i tečog puta je život. Šta je bolje? Da imaš sve, dobiješ pakao, i da nemaš ništa, dobiješ raj. Drugo je dobro, bolje. Znači, ukapiruje, znači, njegove vrednosti su se izravnale kad je došao da razgovara sa Bogom. Tako i s tobom. Znaš da možeš da budeš oglačen, možeš da poludiš, možeš da skoro da padneš, posmatrujući sebe i pokušaju da sebe na neki način izravneš sa životom čovjek koji ne veruje s Bogom. Gorčina, ne možeš da veruješ njemu dobro, zoneš tebi najgore. I ne govorimo ovde malo, ne govorimo o sitnicama kao on dobro na lotu, ti nisi, gluposti, manje više. Govorimo o drastičnim stvarima koje protresu naše biće, razumeš? I iskušavaju našu veru. Razmišljaš, jesi ja s Bogom ili nisam? Šta se dešava? Da. I gledaš do Boga. Dođeš do Boga s tvojim stvarima, s tvojim pitanjima i on ti razjasni. I ne kaže ti sve, a ti kaže, ej, dobit ćeš večnost. Oni to neće imati, razumeš? Šta god da jeste sada, kao god da žive, ti gledaj mene. Čitamo dalje, kaže, 18. stih, znači šta je ukapirao? Na klizavom mestu postavio si ih i bacaš ih u propast. Znači, oni su na mestu koje je jako klizalo. Taj život koji misliš da ne može niko da sruši, srušit će se. Znaš, i ne znam, mi kad su bili u Njujorku, vidjeli smo neke palate, ne palate, nego zgrade, od tih milionera, gde jednostavno, znaš, razumeš, otle gledamo, ne vidiš kraj zgrade. Znači, ne vidiš bukvalno, i ne kraj, nego, to su, ono, tramf njegove zgrade, razumeš, ne bitno, uglavnom, ne dve zgrade, nego ima blokove koje pripadaju njemu. Znači, na stotine zgrade kojima je on vlasnik. I razmišljam kao, je. Razmišljam, ovo je nemoguće da se ovaj čovjek sruši. Ovaj čovjek će da, znaš, obezbedi sebi i svojoj porodici. Znaš šta,
za jednu sekundu može da izgubi sve. Znaš, Bog ga je postavio na jako klizao mesto, kao što ovde kaže psalmista. Stavio si ih na klizao mesto, bataš ih u propast. Njihov pad će da bude glasan. Kako da kaže Isus da mudar čovjek izgradio kuću na temelju. Tako što je čuo ih s ove reči, živeo ih je. Ludi čovjek je sagradio kuću na pesku, to znači da je čuo ih s ove reči, ali nije živeo. I kaže, napravio kuću i pale s velikom bukom. Tako isto i opis ovog čovjeka. Tako isto i opis bilo ovog čovjeka koji je možda imali bez Boga. Nema substance koja drži njegov život. Raspašće se. I kaže, postavio si ih na jako našto. Kaže, tada bijah, 22. stih, tada bijah neznalica i nerazumevah, kao živinče bijah pred tobom. Kaže, bio sam kao životinje kada sam ušao u tu neku raspravu u glavi. Pogledaj njih, pogledaj Hristine, pogledaj kako im dobro. Kaže, bio sam kao živinče, koji je opis, kao životinje, bukvalno, ali sam svakda kod tebe, znači uvek sam s tobom, Bože. Kaže, ti me držiš za desnicu ruku. Znači, držiš me za desnu ruku, Bože. Po svojoj volji vodiš me i posle ćeš me odvesti u slavu. Koje divne stihove. Znači, oni mogu da imaju sve. Psalmista kaže šta psalmista ima, šta Azaf ima. Ne kaže šta ima. Zašto nije bitno. Kad se sretiš sa Bogom, onda ukapiraš prave vrednosti. Prava vrednost je to, kaže, Bog me drži za desnu ruku. I kaže, Bog me vodi po svojoj volji. I posle ćeš me odneti u slavu. S time se ne može uporediti nijedno bogatstvo ovoga sveta. Nijedno zdravlje, ništa. S time da me Bog drži za desnu ruku danas, tebe isto, ako si hrišćan, jel da? Vodi te po svojoj volji, šta god da bude njegove volje. Znači, na dobrom si mestu. I kaže, posle kad se završe ovo vreme patnje ili šta god, svako pati, i oni pate, razumeš, samo ne vidimo realno. Ali, posle toga kaže, vodiš me u slavu večno. To, Bože, nema veze, šta bude 60, 70 godina, 80 godina na zemlji, nije bitno, proći će. Držiš me za ruku, koje bogatstvo, koje bogatstvo. Šta vredi čovjek da dobije svoj bogatstvo ovoga sveta, da izgubi svoju sopstvenu dušu? Šta vredi? Šta vredi? Ne vredi ništa. Tako da hvala Bogu, Bog je u tvom životu, Bog je u mom životu. Ne moram da se upoređujem s nikim, ali je dobro da budem sa njim, da se smirim pred njim, da čujem šta on ima da mi kaže, da me gorčina i bes ne sruši i da ne završim, razumeš, u rupi. Da ne skliznem sa tog uzmanog puta zbog toga što ja hoću to što on ima. Osoba koja ima sve, nema Boga, nema ništa. Osoba koja nema ništa, ima Boga, ima sve. Kaže, 25. stih, koga imam na nebu? To je pitanje. S tobom ničega neću na zemlji. Bukvalan prevod je, koga imam na nebu, osim tebe mi ništa drugo ne treba. To je bukvalan jevrejski prevod. Znači, psalmista kapira pravo vrednost, jel'a? Bože, samo i ti trebaš. Ništa drugo. Koga imam na nebu? Pa Boga. Ako sad imam Boga u životu, imam ga na nebu, bit ću s njim, jel'a? Ako ga sad nemam, šta mi vredi onda? On je na nebu, on je sa mnom. On je moja veza sa nebom. Čezni za tobom telo moje i srce moje. Bog je grad srca mojega i deo moj do veka. Znači, on čuva moje srce. Večer, da ne padnem. Jer evo, koji odstupiš od tebe, ginu. Ti istrebljavaš svakoga koji čini preljubu ostavljajući tebe. A meni je dobro biti blizu Boga. Na Gospodina polažem nadanje svoje i kazivat ću sva čudesa tvoja. Drugim rečima, nadam se u Boga. Očekujem da će Bog da radi, da će Bog da me vodi, da će da izvede ove užasne stvari na dobro. Hodam s njim i bit će sve okej. Okay. Koji ljudi je psalam, jel'a? Tako da, ako si ti možda na toj nekoj granici da poklekneš i upoređuješ, da čunaš previše, razumeš, i ja sam ja proklet, razumeš, i te gluposti,
ne, na uzanom si putu, nisi na širokom putu. Isus je rekao, uzan put, težak je put, mali, uzan je put koji vodi u večnost. Širok je put, na kojem mnogi idu, koji vodi u propast. Ako ne vidiš i ne možeš da primiš ovaj savjet, idi, sretni se sa Bogom. Da ti On pokaže, da ti objasni, kao što je Asaf objasnio. Da te Bog drži desnicu, da te On vodi i da snimaš sve. A da bez njega nemaš ništa. Ajde se moramo na kraj. Bože, hvala ti na tome što nas držiš. Bože, samo hvala ti što nas vodiš po tvojoj volji. I Bože, samo koje ludo putovanje je ovo tu na zemlji, sa tobom. A kako je zanimljivo, kako je uzbudljivo, kako je dobro. I Bože, samo hvala ti na tom običanjima što nas zoveš da verujemo. Bože, hvala ti što izvodiš stvari na dobro, što ti imamo na nebu. I Bože, samo hvala ti što ćeš da nas uvedeš u večnost. I Bože, ja te molim da otrčimo do kraja. Bože, dok stvarno smo okruženi tim reklamama, Bože, sveta koje vuku nazad, koje zovu. Bože, ja da gledamo na tebe. Kao što psalmista kaže, da nam samo ti trebaš. Isuse, i samo nam ti trebaš. Zato što samo ti možeš da ispuniš naše najdublje potrebe. Ti jesi ispunjenje naših potreba. I hvala ti, Bože. I čuvaj nas. I koristi nas, Bože, da dosegnemo ovaj svet. Molimo te. Molimo te za te ljudi koji imaju sve bogatstvo što je tu na svetu. Bože, molim te, otvori oči. Bože, daj da vide da bez tebe nemaju ništa, Isuse. Molimo te tvoje ime. Amen.